Da, dobro među nama. Na Beogradskoj Čuburi već više od godinu dana radi jedan poseban kafić Zvuci srca. Po čemu je taj kafić poseban? E, to će nam otkriti naša Nataša Jovanović. Nataša, kako zvuče Zvuci srca? Rado, ovo je jedini kafić u Srbiji, ali ne samo u Srbiji, već i u regionu, u kome možete popiti kafu sa srcem. A kapućino sa srcem danas će mi napraviti Mihajlo. Mihajlo, hoćeš li? Hoću. Da vidimo kako to izgleda. Evo ovako, uzem se ova pena, malo se istrlja, sad ne znam koliko je dobro ovo napravljeno. Hajde da vidimo. Neće da baš dobro, nema srca ovde. Morat ću još jedan put malo da zakljam da dodam. Mihajlo, šta to od srca ti nudiš svima onima koji dođu u ovaj kafić? Pa nudim kapućino, espresso, latte kafu, domaću, koktele Shirley Temple, mojito, makijato. Nećemo o koktelima sad u pet popodne. Makijato sa malo mleka. Kaži mi, koliko dugo radiš ovaj posao? Je li ti ovo prvi posao u životu? Pa drugi je. Si zadovoljan? Kako ti se sviđa ovde? Uslovi sve dobro, kolege su dobro, sa svima se slažem dobro, pomažemo jedan drugom. Odlično. Hvala ti najlepše. U ovom kafiću Zvuci srca trenutno radi oko 15 devojaka i mladića sa smetnjama u razvoju, a posao su dobili zahvaljujući humanitarnoj organizaciji Dečije srce i zato je večera sa nama i Sašenka iz humanitarne organizacije. Sašenka, šta je bila vaša ideja kada ste rešili da uposlite ove mlade ljude? Pa ideja upošljavanja mladih ljudi je u stvari bila ispunjenje sna humanitarne organizacije Dečije srce, a to je u stvari naša želja koja već 20 godina postoji, a to je da njih učinimo što vidljivijim i da u stvari pomognemo njima da sami o sebi razbiju predrasude i da pokažemo društvu i zajednicu u kome žive da su oni ljudi kao i mi, da oni mogu mnogo toga što možemo i mi i da mogu da budu vredni, ravnopravni članovi ovog društva. I mislim da ovo mesto baš u tome im pomogu. Vi ste njih naučili samostalnosti. Čemu su oni naučili vas? Oni su nas naučili u stvari lepoti života i jednostavnosti u stvari života. Čini mi se da mi stalno komplikujemo nekako život i da ga činimo mnogo komplikovanijim nego ono što on zaista jeste. Ali ono u čemu oni uživaju svakodnevno, to je u nekoj jednostavnosti i žive život u trenutku sadašnjem. Ne brinu mnogo o prošlosti koja je prošla, ne planiraju mnogo budućnost koja će tek doći, već koriste onaj trenutak jedini koji imaju i koji svi u stvari zapravo imamo, a to je sadašnjost. I to je ono najlepše što možete od njih da naučite. Možete da naučite u stvari koliko su neke stvari u stvari puni su ljubavi, puni su energije koja je uvek pozitivna. Ovde u ovaj kafić činim se da nikad nije ušao loš gost, ali ne zato što možda neko i nije bio ovakav ili onakav, nego oni ne prepoznaju loše u ljudima. I samim tim za njih ne postoje loši ljudi. Tako da je to ono što možete svakodnevno, u svakom trenutku koji provedete sa njima da ih naučite od njih. Divno ste nam ovo rekli, ovo je filozofija života u stvari. Ukoliko želite da dosegnete ovu filozofiju, morate da dođete najprije u ovaj kafić, a moram da napomenem da ovde nema računa, dakle sve ono što poručite i što popijete, plaćate novcem, da, tako što ubacite novac u ove kutije u obliku srca i to onoliko koliko smatrate da su ovi ljudi zaslužili. A da biste to otkrili da li su zaslužili, morate najprije da dođete, tako da izvolite. Hvala lepo, Nataša. Divna priča. I Bilja Krstić, naša gošća, sa zadovoljstvom je gledala mesto koje odlazi. Kako izgledaju stvarno? Prvo, lepo je što si među nama, Biljo. Hvala, evo ja prvi put ovde, kod vas. Prvi put u emisiji. I drago mi, samo da kažem, želim da ti čestitam. Ipak promene su vrlo važne u životu, a fenomenalno izgledaš, znači da ti prija ova promjena. Meni je tu ko bog. Što bi se rekla, među nama nemoj nikom da pričaš. Nego kako je to, pošto si bila u tom zvuci srca, mislim što ima sve srce imaš, a znamo i kako sa zvucima barataš. Divni su to mladi ljudi. Božanstveni. Zaista to je jedna posebna energija i toliko ima ljubavi tamo. Tako se lepo osjećate, opušteno. Dakle, usluženi ste uz osmeh. I nekako vreme, kao da je stalo tamo. Dakle, potpuno ti mladi ljudi daju nešto što nam fali u ovom životu. Dakle, mir i neku lepotu. Dakle, nikuda se ne žuri, na miru popiješ kafu, platiš, naravno koliko hoćeš, a oni su beskrajno zahvalni i divni, divni ljudi.
Eta, da bi se divota prepoznala, što bi se reklo, slično se sličnom raduje. Tako je. Nije ni čudo što ti tako pričaš o tim divnim mladim ljudima i što si tamo. Šta sad ja tebe da pitam? Dobila si nagradu koja se zove takođe Zlatni mikrofon, je li tako? Tako je. I Zlatni mikrofon, to je jedna ozbiljna nagrada Radio Beograda koja jako dugo traje. Tako je. Što podrazumeva stvarno da eto, to što vredi, što traje, to očigledno ume i da nekako preživi. Da opstane. Kad ti dobiješ Zlatni mikrofon, onda se neko pita koji ti je po redu. Ne, ovaj zlatni mi je poseban mikrofon, jer sam u ovoj kući provela više skoro 40 godina i meni lično mnogo znači. Bila sam toliko srećna i radosna i negde, ne samo i srećna, radosna, ponosna, zahvalna i tako dalje, jer u stvari na samu tu nagradu su me nekako uputili mnogi ljudi, u stvari su me uveli do same nagrade. Divni ljudi koji sam upoznala u Radio Beogradu, zaista fantastični moji urednici, muzički urednici, novinari. To su danas moji sjajni prijatelji. Nadam se da ćemo vidjeti neku od tih fotografija. Da. Ili snimka odatle. Ali zanimljivo je da, mislim, stvarno za tih 40 godina ti nisi slučajno upoznavala te ljude. Da ljudi ne pomisle da je to zato što Bilja je od uvek pevala. Jeste. Ali je bila novinar, ali je bila je voditelj. Autor emisija. Znači, to je stvarno jedna velika, ogroman deo tvog života praktično. Da, i u tom radiju, hoću da kažem, više sam provela to neko vreme nego sa svojom porodicom. I prosto ko uđe u radio, taj zavoli to za ceo život. To se naravno i meni desilo. I ono što bih volela da kažem, koliko u stvari ima veze negde i radio i Bistrik moj. Kako smo svi negde u životu povezani, jedni drugima mostovi. Nas petoro muzičkih urednika iz redakcije Zabavne je napravilo upravo orkestar Bistrik. I jedan moj drug, Gale Janković, kaže da je to verovatno jedinstven slučaj u istoriji Radio Beograda da petoro ljudi iz jedne male redakcije napravi takav bend koji je napravio veliki uspeh i kod nas i u svetu, bio na programima u isto vreme i pred publikom, na koncertima. A ja bih dodala u stvari tu koliko smo mi svi u stvari negde svoju profesiju živeli onako punim plućima. I da smo te neke dragocene trenutke u stvari prenesene iz sveta, širom sveta od naše publike, doneli na frekvenciju Radio Beograda. I to i jeste ta neka sprega lepa. I to je meni mnogo važno, zato što podjednako i Bistrik i Radio Beograd su u stvari moj onaj najveći osanjeni san. Malo nešto od toga vidimo sada. Da. Vidimo jedno i drugo zapravo i Bistrik i da. Evo, ovo je početak koncerta moje vokalne radionice Bistrik. E, to sam htela da kažem. Da se zna da se nije to... I ovi dani korone nisu bili jednostavni ni za koga. Znamo ni za jednog od muzičara. Sigurno ne kad je reč o tako jednom velikom ansamblu. Tako je. Da vam kažem, u stvari vokalna radionica Bistrik je sastavljena od mladih pevača iz čitave Srbije. I ja sa njima radim od 2012. godine. Svake godine imamo završni koncert. Ovo je prošlogodišnji završni koncert u prepunom Kolarcu. Dakle, tražila se karta više. Hoću da kažem kako mladi ljudi zaista mogu da privuku publiku na pravi način. Ali i kako ta muzika može da bude zanimljiva i važna za mlade ljude. Meni je lepo, pošto znam i to, da to nije jedina... Mislim da te radionice radiš na otvorenom i da radiš na nekoliko mesta. E, ovako, ja ću reći, radionicu sam počela na Kolarcu da radim, sada radim u Radio Beogradu, a pre neki dan smo imali, evo ga, upravo snimak u jednom prelepom dvorištu, zahvaljujući našim prijateljima iz Gardena. Tu smo uspeli da napravimo nekoliko proba. I evo, napravili smo završni koncert u prirodi. Dakle, prirodne pesme u prirodi. I mnogo smo srećni, snimili smo taj koncert, tako da ćemo to na našem kanalu i da postavimo. I ponudit ćemo, naravno, televizijama, ima zainteresovanih, upravo za ljude, za ove mlade ljude koji se bave tradicionalnom muzikom. E sad, ima nešto što si takođe, o čemu smo takođe pričali, a to je taj... ta divna pesma i spot sa Smederevske tvrđave. Da. I verujem da ćemo i to videti.
ako smo uspjeli da to danas sve prebacimo. Ako ne, onda obećavam da ćemo to pustiti, pošto to nema priliku da se vidi. Da, pa još uvijek nismo pustili te spotove. Evo počinje. Ovo je jedna pesma Jane i Turčin. U stvari ideja je da pesme koje smo nekada snimili nikada nisu u stvari imale svoje spotove. I sada smo upravo za tih nekih 10-11 pesama napravili spotove. I potpuno su nekako i te pesme sada dobile neku drugu dimenziju. I mnogo mi je drago, zato što smo prvo i odabrali ovaj prelepi prostor. Smederevska tvrđava je divna za slikanje spotova, a ova muzika baš ide uz ovaj ambijent. Sve ide jedno s drugim. Tako da smo baš srećni što smo uspjeli to sve da uradimo. I ovo je premijerno praktično predstavljeno. Tako da se mi sada pravimo malo važni. Tako je. A ove ostale spotove ćemo uskoro na našem kanalu upravo da postavimo. Hi-Fi centar je taj koji je usari direktor Neša Raičević je osmislio tu ideju i mi smo vrlo rado prihvatili to. I baš se radujem zato što konačno neke pesme, recimo kao što je Oj Moravo, ljudi i ne znaju da smo to pevali, da se nalazi na našem drugom albumu, a eto i ta pesma isto dobila svoj spot. I sada ne znam i gde ima voda studena, Radule, svi znaju. Jedno čekamo. Ako nam se desi ponovo neko zaoštravanja hoće sa koronom, znamo da ćemo uživati na YouTube kanalu, pa ćemo se onda naproleće gledati kad bude sve kako valja. Tako je, umesto koncerta, dakle danas zaista koncerti su retkost, ali evo možemo barem te spotove ove da snimimo i da nas ne zaboravite. E, baš ti hvala. Jer Bistrik uskoro slavi 20 godina i mi smo taj jubilej pomerili za sledeću godinu. E, onda ćemo da se družimo kako valja. Fudbaleri Srbije pobedili su Norvešku polufinalu baraža rezultatom 2-1. Imamo li vremena, valjda to znate, a ovo odlučujuću utakmicu gledalci su mogli da gledaju ekskluzivno na televiziji Nova S. Televizija je za vreme trajanja utakmice bilo ubedljivo. Najgledanija imala je share 39,2. To pokazuje merenja TV Beta. Bitku za odlazak na Evro učesnici Ljubiše Tumbakovića vodit će 12. novembra kada će na stadionu Rajko Mitić gostovati Škotska koja je posle penala eliminisala Izrael. I to će moći i gledalci da gledaju na našoj televiziji. Uspela sam sve to da kažem, ali lepo je bilo da se pohvalimo za kraj. Hvala vam puno, vikend, lepo odmor, a od ponedeljka s vama Maja.